zapad sve ostale narode samo svojim kolonijama ili drugom rasom. E, iz tog konteksta je pomenuo zlatnu milijardu koju žele jedino da zadrže, a na konferenciji o interakciji i merama za izgradnju poverenja u Aziji, u Astani, Putin je takođe pomenuo zlatnu milijardu. Međutim, evo i ovde ću reći u kom kontekstu je pomenuo tu zlatnu milijardu. On je otprilike rekao nešto u stilu da prepreke globalnim lancima snabdevanja moraju biti uklonjene, a trebalo bi da se preispitaju principi globalnog finansiranja sistema koji omogućava da zlatna milijarda na planeti živi na tuđ račun. I tu je potpuno u pravu. On je samo konstatovao da ta zlatna milijarda bi da živi na tuđi račun zahvaljujući globalnom finansijskom sistemu koji im to omogućava. Naravno, govori se o štampanju novca, Fedu i ostalo, ne govori se, ali se podrazumeva da se odnosi na to. To je ono što sam rekla. Kada se reči potpuno izvuku iz konteksta, onda se zaključuje ono što se želi zaključiti, a sve to po meni vodi samo jednostavno raslojavanju daljem srpskog naroda na pristalice Zapada i na pristalice Ruske Federacije. To je samo još jedna u nizu podela, a svakako da mi svi znamo da Vučić pripada Zapadnoj alijansi i da je Zapad u ogromnom strahu od ruskog preuzimanja ne samo Srbije, nego i celog Balkana, i o tome sam ranije pričala, tako da praktično ovo i jeste na neki način dužnost onima koji su na vlasti da propagiraju ovakve stvari. Eto, toliko i o tom pitanju. Lela, mislite li da će u relativno bliskoj budućnosti biti sve više programiranih i, ajde kažemo, zombiranih ljudi? Jao, kad mene to pitate, ja ću vas pitati kud ćete više, za mene ceo svet već zombiran. Gde ćemo više i od ovoga? Da. Pa vidim te klipove, mislim, toga ima već i u Srbiji, čoveče, ali u Americi je to onako... Zapadni mediji su se i tekako pobrinuli da slude sve narode. Naravno, mislite na njihove Tavistock institute i razne institute u kojima se proučava uticaj na ljudsku svest i programe mind kontrola. Evo, nažalost, i mi u Srbiji imamo već, susrećemo se sa posledicama takvih programa, ali ono što je tužno po meni jeste da su svi ti njihovi programi lepo upakovani i dostupni na internetu za mlade. To je veliki problem. I svakim danom, a ne svakom godinom, će biti sve manje onih za koje ćemo moći reći da su uopšte normalni. Sada će o svemu tome da se brine veštačka inteligencija. Ja sam puno puta pričala šta sve u budućnosti ljudski rod može da očekuje od veštačke inteligencije i od biorobota, koji svakako postoje uveliko. Oni su posebno prisutni u vojsci, u NATO-u. Znate da su već Rusi objavili da su pronašli biorobote u njihovim velikim tvrđavama koje su zaposedali još i prošle godine i sada u Avdejevki.
Bilo je takvih biorobota i u Iraku koji su bili zarobljeni, no međutim o tome se čuti još uvijek pa se ne zna. Međutim, ja za biorobote znam nekih 30 do 40 godina. Ne da postoje, već da su bili završeni eksperimenti i da su već bili skoro u potpunosti za upotrebu. Naravno da je to ta specijalna vojska Zapada, tu ih je najviše, ali zapitajte se i sami u rukama ovih samozvanih ludaka koji su sebe proglasili vlasnicima ovih planete, šta sve možemo očekivati od veštačke inteligencije koja je za sada i ipak u njihovim rukama. Oni su ti kojima trebaju roboti, ne mi ljudi. Priča o ovakvom razvoju biorobotike nije ljudska priča. Jedno je robotika u službi ljudi, a drugo je biorobotika i svakako želim da kažem da sam zaista ogorčena, ali vratit ću se već još na tu temu. Ali ono što želim reći za kraj ove teme, i sada, ovo će možda biti iznenađenje za mnoge, dubokom državom upravljaju tri premoćna svetska superkompjutera. Oni im prave programe za vladanje. Oni su im napravili i agende i sve ostalo. Tako da ne možemo očekivati ništa dobro. Ako oni ostanu, onda će oni koji ostanu svakako morati biti zombirani. Da, pa nekog bi možda čudilo, a mene i ne čudi ovo što ste rekli sada, zato što ja mislim da ljudski um nije ni sposoban napravi ove tako sitne čipove unutra i sve ovo što se tako brzo okreće i tako lepo funkcioniše. Kad bi sad bio potop, hoće li to čovek izmisliti tek tako, ne bih baš rekao. Koliko puta sam ja u videima rekla da je tehnologija skoro 100 godina ispred nas, ali to je skrivena tehnologija koja se još ne nudi čovečanstvu. Tako da se zna odakle ko hoće i želi da zna. Idemo na drugo pitanje.